je danas band Prisoner. Za početak recite mi kako je band nastao. Band je nastao 2011. godine na leto, u malo drugačijem onom muzičkom usmerenju nego što je band ovaj danas. Mislim da bi najbolje bilo reći da je to speed thrash metal sa heavy metal uticajima. A zašto se baš zovete Prisoner? Ok, povezuje se za Maidene, a i naš zvuk je ono dosta stvari u našoj muzici je bazirano na onome što oni rade. I jednostavno mislim da je prilično ono kratko efektno, baš kako ime speed thrash metal benda treba da bude. Da li bi svako od vas mogao da mi izdvoji bar jednu pesmu koja mu se najviše sviđa od vašeg autorskog rada, dakle s vašeg albuma? Dve pesme koje bih izdvojio, prva je Messiah sa albuma See the Scars, zbog tog srednjeg dela koji prži, seče, znači savršenstvo, rifovi ubijaju prosto i tu ima prepletanja solaža raznih i tako i prosto je nevjerovatno zabavna za sviranje. A druga pesma koju bih volio da izdvojim je Risen from the Grave. Messiah zbog celog tog agresivnog dela. Ja bih izdvojio pesmu Something to Fear, možda najviše zbog tog slaganja basa i bubnja i zato što je nekako jedinstvena na albumu, a opet se u potpunosti uklapa u celinu. Verujem da ste imali dosta nastupa, na nekima sam i bio. Zanima me koje vi nastupe izdvajate kao najbitnije, najveće, najlepše? Mi smo ono jedan od bendova ono koji je imao sreću da skoro svaki put kad ovaj nastupa da bude propraćeno odlično, znači koliko strane publike, toliko ono ne znam. I da ono mi sami ono uradimo sve to kako treba. Dobro smo prošli, da kažem, u svim gradovima, bili smo jako lepo prihvaćeni i odlično je videti gostoljubivost, da kažem, drugih ljudi i videti u stvari razliku između naše grade i njihovog grada koja je vidna u svemu, u klubovima, u mentalitetu ljudi i u zvuku drugih bendova tamo. Koji je konačan cilj benda Prisoner? Glavni cilj ono nas je da budemo srećni u tome što radimo. I da ne znam, kroz tu muziku kažemo nešto što imamo i sad ono, ako to neko čuje, ako ono, nekog to navede na razmišljanje nešto što je čuo, ne znam, u našoj pesmi ili tako negde. Ali naravno, opet, ako osjećaš potrebu da nešto promeniš, kao radi to ako ti misliš da to treba. Ali, opet, s druge strane, mislim da bend treba, ono, vremeno, koliko god se nešto je menjalo, ne znam, i postava i ovo i ono, treba da se zadrži identitet benda, zato što bend bez toga izgubi.